Dobrodošli u novu epizodu Euroleague Chit-Chata. Evo nas u studiju Max Beta i pričamo o posle drugog kola Euroleague i poraza Crvene zvezde u Kaunasu i pobede Partizana u Lyonu, odnosno u Vilerbanu. Sa mnom u studiju Nenad Miljenović, već stalni. Ne mogu da kažem ni gost, domaćin ovog podcasta. Može. Da, ali imamo jednog specijalnog gosta, mog imenjaka Marka Boltića. Marko, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala vam, pozivam. Prvi trener pravog radničkog sa Crvenog krsta i člana druge lige, odnosno B lige. Druge lige, tako je. Prve B lige. Uskore i prve lige. Pa nadamo se. Ajde malo pre nego što počnemo Euroligi, malo nam daj. Jel se vraća radnički sa Crvenog krsta tamo gde mu je mesto posle dugo, dugo, dugo godina? Hvala ti na uvodu i iskreno se nadam da smo na dobrom putu. Počela je sezona. Kao što ćemo vjerojatno pričati u Euroligi, duga je, nećemo previše da ulazimo u neke analize, ali iskreno se nadamo da smo na dobrom putu i da ćemo imati uspeha na kraju sezone, da ćemo ispuniti ciljeve. Cilj je ulazak svakako, vratio se Slađan Stojković u klub. No, legenda kluba se vratila u klub. Došli su neki ljudi koji imaju određenu ambiciju. Objekat koji nas čeka, kažu, za dve godine gore na Crvenom krstu. Dobro. Znači, sad je za dve godine. Bila neka priča 2024. Verovatno se malo produžilo. A? Malo se produžilo. Ni u startu je bilo za dve godine od momenta početka zidanja. Aha, okej. Okay. To je nešto počelo u februar, mart, kada je počelo. Jeste. Tako da udaram tam kamen temeljac. Imamo dve sezone da se vratimo, ali pritisak raste već i ove sezone. Pa dobro, posle 2-0 na početku sezone, dve pobede. Dobro, nije fudbal. Najopasniji rezultat. Bar živa, živi. Jeste. Ali u svakom slučaju, dobra atmosfera u klubu, oko kluba, u svim kategorijama, od malića gore do seniora, sve nekako posloženo kako treba, zadovoljni smo, pozitivni, nasmejani, vidjet ćemo do prvog problema, tu se valjda pokazuju junaci. Evo, sad si, mislim, ti si igrao za BKK Radnički, yes. Odnosno, to je tvoj klub, igrao si za druge klubove, što u Srbiji, što u regionu, ali jedan je yes, tvoj klub. Emocija je uključena i previše, tako da morat ću malo da iskontrolišem to, jer treba ipak stabilnost pored terena. Dobro, a gde mogu da vas gledaju ljudi koji žele da gledaju BKK Radnički, dok se ne napravi nova hala? Da, to je objekat koji je zidan još pre 20 godina, nije završen. Mi smo ga polu završili, adaptirali, da tako kažemo, i više nego pristojno izgleda, ispunjava uslove igranja druge lige. I hala je David Kalinić. Stanka Vraza, od Dimitrijale ka Novom groblju, ajde, ne volim da kažem, ali tako da tu smo naredne sezone, nadam se da ćemo, kažem, što preući u KLS, da će se ta hala izgraditi i da po prvi put u zatvorenom prostoru na Crvenom krstu radnički zajedno, nikada u istoriji na zatvorenom terenu na Crvenom krstu nijedna seniorska selekcija nije dobro. Duda kao najveća legenda, verovatno, Radničkog, absolutno, koji je možda i najzaslužniji, ne možda, verovatno najzaslužniji za da, što se ta hala uopšte gradi i pravi na to. Znači se po njegovom, da. Da, on i njegov brat su, da kažem, sinonimi za Radnički, ali ajde, njih dvojice više nema, ali tu su neke druge legende koje sad vode klub. Spomenuo si malo pre Slađana Stojkovića, malo je o njemu, a i moramo da spomenemo i predsednika Kaleta, koji to vodi sa strane. Predsednik Goran Kalinić, veliki sportski entuzijasta, borac, godinama, decenijama u Radničkom, njegov otac, po kojem je dobila ime hala David Kalinić, je jedan od najtrofenijih ljudi u jugoslovenskom sportu. On je osnovao ženski rukometni klub Radnički. On je nastavio, bio je malo tvrdoglavije, nije hteo u rukomet, više voleo košarku, ali tu je. Sad, pošto ćemo pričati ovde prevashodno o Zvezdi i Partizanu, ja vam pre svega želim da uskoro igrate sa Zvezdom i s Partizanom. Pre svega, ajde to KLS u Superligu, pa ako što da ne, i nekad i tu ABA ligu. Polako, ako poživi ABA liga do tada. Hvala na lepim rečima, ali korak po korak. Biće, valjda će biti.
Okej. Okay. Okrenut ćemo se sad, ono, što je, što nam je i tema podcasta, kako se zove, Euroleague Chit Chat. Pričat ćemo o Euroligi i o, pre svega, na početku, prvoj utakmici ovog kola srpskog kluba. Partizan je u Villeurbanu, odnosno u Lyonu, odigrao utakmicu protiv Asvela i onako očekivano pobedio, ali neočekivano možda lako pobedio ekipu Asvela koja je, ne znam, verovatno, ne kažem najgora, ali među dve najgore ekipe, a po igri sigurno trenutno najgore ekipu u Euroligi. Ono što oni prikazuju, pre svega posle ovog u Beogradu protiv Zvezde u prvom kolu, a i ovo protiv Partizana, verovatno nije dostojno Euroligije. Nije u Eurokupu verovatno ne bi se dobro proveli, a kao neka refleksija svega imamo i plan za smenu TJ Parkera sa tog mesta, odnosno ljudi iz uprave su nezadovoljni kako ekipa izgleda. Zanimljivo da su uložili budžet ove godine 21 milion, pa se ljudi sa pravom pitaju na šta je otišlo. Da, kao, gde su pare? Porez. Fudbalski klub, ne. Da. Slab, mislim, jeste, sve si lepo rekao u uvodu, lakše nego očekivana pobeda Partizana, jer s obzirom da je početak sezone, očekivanja da su svi dalje motivisani i da nekako prva utakmica na domaćem terenu Asvela, da će proteći u nekoj mnogo većoj motivaciji. Međutim, ja zaista gledam Euroligu jako, jako dugo, nisam vidio ekipu koja se lošije vraća nazad u odbranu iz tranzicije. Partizan je imao ne toliko svo dobro trčanja, koliko da. Zaista iz lošeg vraćanja Asvela jedno 20 poena, mislim, 1-0, 2-1, što za ovaj nivo košake je nedopustivo i zaista se ne viđa često. Ono što je bolje bilo odnosno na Tel Aviv, ako možemo da uporedimo te utakmice, jako snaga rivala ne daje pravu sliku ako poredim, pričamo samo Partizanu. Defanzivno je Partizan bio bolji, bio dosta agresivniji na lopti i odbrani od pika. Dobili su minutažu svi igrači, tako da verujem da je ideja bila da se malo i pričuvaju s obzirom da je bilo plus 30 u nekom trenutku. Dobro za Partizan što se razigrao malo i Alen Smajlegić, koji poluvreme i po Euroligi, da kažem, nije bio toliko primjetan odnosno na to kako je igrao prošle godine. PJ Dožir je dobio nešto veće minute nego u prvoj utakmici. Tako da, bitna pobjeda za Partizan da onako počnu da otvore konto pobjeda i sad ih čekaju tri jako teške utakmice vezane gde zaista dolaze pravi ispiti za tu ekipu. Okej, kao Makabi je bio težak zadatak na početku sezone, nije to izgledalo dobro pre svega u odbrani. Okej, ovdje je odbrana znatno poboljšana, ali imamo i da kažem da je ekipa Partizana i te rotacije radila mnogo bolje, da su bili, ono, da im je koncentracija pre svega bila na višem nivou i posle tih, koliko je bilo, 11-10, ja mislim, na upravoj četvrtini, onda od tad je ona serija i ono, bila je, što kažu, jednosmerna ulica. Asvel bukvalno nije ni u jednom trenutku od neke sredine od kraja prve, početkom druge četvrtine nije bio uopšte ni blizu da zapreti Partizanu. Lede je igrao, da kažem, bio u tom delu jedan ključan igrač da čestinom, imali su poene ispod koša i onako nekako je sve otišlo u željenom pravcu. Jeste i, mislim, zaista Partizan je nešto dobio ovom utakmicom. Videla se ta bolja agresivnost u odbrani, što je logično s obzirom na, bila je priča posle Tel Aviva da su bili i video i možda neki kazneni treninzi. Logično bilo da će biti reakcija, pogotovo u Euroligi, računajući Abu, da će za sledeću utakmicu Euroligi postaviti reakcije ekipe i jeste bila. E sad, mislim da je ovo protivnik koji je najviše ležao Partizanu u ovom trenutku. Vidjet ćemo sad kad budu došli ozbiljni rivali, da li ta odbrana zaista bio neki napredak. Da li je Asvel dobar reper? Tako je. Mogu da kazni te nedostatke koji su prisutni bili u prvom kolu. Tako da vidjet ćemo, naravno trutim će biti znatno teže, pa to će biti pravi ispit za Partizan. Marko, ovog leta si imao saradnju sa Željkom Uradovićem na novoj košarkaškoj klinici. Tvoji igrači su bili njegovi, da kažem, Njegovi igrači sat i po vremena. Pohvalio se na kraju tog predavanja, rekao da su vrlo školovani, da su vrlo... Sreća, bilo prvo predavanje. Da, kao bilo kao okej. Okay. Kako tebi izgleda Partizan na početku ove sezone, ajde sad ovo druga utakmica,
taj prvi poraz u Tel Avivu, sad ova drugo, da kažem, popravljanje utiska. Sa ABA liga manje više ne može da bude ni reper jer su Zvezda Partizan toliko bolji od ostalih, ali eto, pričamo o Euroligi. Kako ti, no, ono, prve dvije utakmice Partizana? Partizan je zadržao kostur, možemo slobodno da kažemo, u odnosu na prošlu sezonu ekipe, ali koliko je zadržao, toliko se dosta deo kostura, stvari, deo jest, toliko se dosta stvari i promenilo. Jedan Exum i Lesor, energetski, ne možemo da kažemo da su lako zamenjivi. Konceptualno nisu doveli dva ista igrača, ali pokušaj, prilagođavanje i tako dalje, verovatno će trajati. Znači, treba vremena za to. Elpa, jel tako, je skratila, ti to bolje znaš, od mene je skratila je period priprema, tako da stari trening... 28 dana ili... Ja mislim da je 5 nedelja od prve utakmice zvanično. E, pa da. Ovaj, šteta što se mi nismo... U to vreme, da. Da, ali uvek je teško ovim starim trenerima da provedu malo vremena, ali Željko Bradović je poznat kao neko ko se vrlo lako adaptira. Ko se brzo prilagođava. Tako novim, je, da, zato je i tu gde jeste. Tako da, još je rano da pričamo o nekom tempiranju forme i tako dalje. Vrlo lako možemo da pomislimo da je u nekom momentu u Tel Avivu Željko Bradović možda i želeo da izgubi tu utakmicu, jer možda... Zanimljiv stav. Da, jer je možda želeo da probuje onog momenta kada je video da stvari ne idu u željenom pravcu. Možda je odlučio da to tako izgleda, jer dugačka je sezona. Partizan je prošle godine, ako se ne varam, ispravite me, u jednom trenutku imao 4-9 ili tako nešto. Pa je došao do momenta da se bori da bude, čak do zadnjeg kola, da bude i četvrti. Mnogo je kvalitetnih ekipa, mnogo je izjednačenih, na puno poraza će biti i ove godine, tako da vidjet ćemo. Teško je prognozirati, Partizan je odigrao, sad u ovom trenutku moramo kažem, fantastičnu utakmicu, bez obzira na protivnika, ti kad u gostima dobiješ, svedeš rivala na 60-50, koliko je Asvel dao? 62, ja mislim, 88, tako 62, je, tako je. Dobio si preko 25 razlike u gostima. Da, bilo u jednom trenutku i preko 30 je da, što kažeš, one... Prva utakmica kući Asvela, bez obzira na kvalitet ili nekvalitet u tom trenutku, morao si da pružiš ozbiljan otpor. Ipak ti igrači u Asvelu imaju ozbiljan pedigre. Sad dalje to završavanje karijere, posljednje sezone, to niko ne treba da ulazi, ali Partizan je odigrao jednu fantastičnu koncentrisanu utakmicu svih 40 minuta, tako da slažem se da pravi ispiti tek dolaze, ali ono što moramo da kažemo u ovom trenutku da je Partizan odigrao zaista izvrsnu utakmicu. Da, pored toga što je odigrao izvrsnu utakmicu, ima je kontrolu skoka, kontrolu ritma. Jedino koje možda se opet mučio je, i ajde, imao je malu minutažu, Mateoš Ponitka, opet igrao na mestu playmaker i opet je bio jednom udvojen, Malten je izgubio loptu, imao je nekako... Čini se da se od tih Novajli on najslabije trenutno nalazi. Ok, bio je povređen, verovatno i to uticalo, ali čini se da on na početku sezone, za razliku od Kaminskog koji je odigrao pristojnu utakmicu, mislim, dobru utakmicu, nakon ono, mislili smo da je povreda ozbiljnije, srećom nije, Dužir se verovatno već pronalazi kao taj neki naslednik Exuma sa nekom drugačijom ulogom u napadu, ali Ponitka čini se da na početku možda najviše štuca od tih Novajlija. Jeste i... Ja sam mi rekao, mislim, u prvoj epizodi kad smo pričali da sad ne ponavljam, da on i ja smo generacije i prosto nikada nije igrao playmakera. Ono što ja pamtim, igrao je malo Zenitu, Kućala i Paskvala. Meni je jasno, apsolutno, koja je ideja da se iskoriste neke njegove prednosti u fizičkim karakteristikama na poziciji 1, u smislu Željko voli da ima igrača koji može da napade na low postu, zato i počinje utakmice. Ali mislim da ga evroligaške ekipe već znaju i znaju da on nije igrač na poziciji 1, mogu da vrlo često probaju da udvoje baš kad je on na terenu, da malo probaju taj njegov ball handling i baš me zanima da li će taj projekat nastaviti da pokušava Željku, jer deluje da je već malo odustao u smislu Aleksa sad počne jedan, ima mnogo veću ulogu. Ja sam mislio da je Ponitka zamena za Papa Petra u nekom
u nekom smislu igrač koji će da bude igrač zadatka, koji će da igra čustu odbranu, koji može da pogodi otvoren šut, koji može da bude u nekim situacijama sekundarni kreator jer je visok, ima solidan pregled igre. A koji će igrati u nekim drugim pozicijama? Da, ali ne baš na poziciji 1. Ali eto, baš me zanima da li će do kraja taj eksperiment ići. Imao je problema i sa povredom, propustio neki deo prvih utakmica. Vrlo brzo došla sezona, pripreme su kratke i sada sve to mora maltene u hodu da se boriš i tražiš neku svoju ulogu i mesto u ekipi, pored ovoliko dobrih igrača. Evo videli smo juče, mislim kad smo pričali o onoj polivalentnosti Partizana, James Naneli imao najveći broj asistencija, neko ko je bio na lopti značajno više nego u nekim prethodnim utakmicama, pa i prošle sezone. Nije se očekivalo baš od njega, da, juče kod njega bila prilično lopta i rešavao je dobro, ali Asvel je pokazao jednu, možemo kažemo, dozu neozbiljnosti. Sad Marko je trener pa i zna, Partizan otvara drugo poluvreme sa španskim pick and rollom koji je u Evropi toliko poznat, koji već nije ga lako braniti, ali već otprilike znaju timovi kako se to radi, kako brane. Njima prolazi tri puta za redom jednom otvoren zicer, potpuno da je Smaligić sam 4 sekunde ispod koša, pa onda prolazi otvoren šut za 3 poena, pa na kraju i 2+1 Anelija. I po tome se vidi da ekipa Asvela zaista nije dorasla na trenutku, prosto makar s ovim rosterom Euroliki. Roster koji na papiru ne izgleda toliko loš, izgleda čak i mnogo bolje od onog što su imali prošle godine. Doveli su, mislim, ajde kao osnova je ta neka francuska Geoffrey Loven i Nando De Colo. De Colo je takođe odigrao vrlo lošu utakmicu s nekim ono vrlo čudnim odlukama za igrača takvog iskustva i takvog renomea. Loven je odigrao, što video sam jedan zanimljiv na Twitteru, odigrao je protiv Partizana onako kako bi svaki navijač Partizana očekivao da bivši igrač igra protiv Partizana. Odigrao vrlo lošu utakmicu, mislim -7 indeks. Prvi poen je dao nešto u četvrtoj četvrtini, neku onu trojku. Bio je baš onako loš, ali znači, verovatno se uklopio samo to sivilo cele te ekipe. I ono što je meni, ajde, kao iz ugla trenera, izraz lica TJ Parkera i njegove ekspresije i njegov način vođenja utakmice onako vrlo zanimljiv. On čovjek, kao da i on je postao svestan da je nemoćan, da ne zna više šta da radi i da ovo više ne ide. Da više ni brat ne može tu da pomogne, očigledno. Pre nego što ti odgovorim na ovo pitanje ili konstataciju, moram se nadovežem na ponitku, imam ga u fantaziju i ne planiram da ga menjam, tako da verujem u njega. Znači, dobra cena, nije loša cena. Ali držim ga all-round igrač, mislim da će se probuditi u nekom momentu. Da će prodisati u nekom trenutku. Morat će. A lepo ga opisao, all-around, znači to je, mislim, zato sam ja očekivao da će da bude to. Što se tiče trenera Asvela, onog trenutka kada, sad rano je, početak sezone, dve utakmice, pa nije znaš sve, glupo je malo i da pričamo na to, onog trenutka kad ti ekipa izgubi neki identitet i kada ne pokazuju određeni karakter, to su sve igrači koji su svojim karakterom došli do toga šta su, dokle su došli, znači NBA igrači, Euroliga igrači, 10 plus godina i tako dalje, kada oni izgube taj identitet i ne pokazuju taj karakter koji ih je krasio tokom godina, to znači da je trener izgubio kontrolu nad ekipom. Asvel je neprepoznatljiv. Mislim, drugi deo sezone, prošle godine i ove godine, oni ne liče na ekipu koja u Euroligi može nekome u kontinuitetu da napravi neki problem. Ok, trči, pa utakmica, naravno, mislim. Igrajući na tom nivou, desiti se, ali oni u kontinuitetu očigledno imaju određeni problem. To se događa i početkom ove sezone. Iskreno, ne znam. Vrlo čudna je bila cela priča i u Beogradu. Došli su na dan utakmice. Da, to je atipično. Oni kao malo opravdao je, bilo je pitanje kao, što te kao, pa kao nemam, dajte mi para da imam taj bolji let na ranije, pa da imam kao, ok, ima i tih nekih drugih elemenata na koje vjerojatno ni on sam ne može da utiče, ni, mislim, ok, nije Evropa, Euroliga još na nivou NBA. Da mislim, da je to pokazatelj nekih možda i unutrašnjih problema. Znaš šta, mislim, na tako ozbiljnom nivou ide se dan ranije. Znači, za to se uvek nađe način i tako dalje. Da li postoji nešto unutar kluba, odnos njegov sa menadžmentom i tako dalje, to su
to su stvari koje, znaš, mogu da te izbace... Vjerovatno između redova može da je, se čita. Da. Tako da, ko zna, njegov Tony Parker više nije, koliko ja znam, u klubu od prošle godine. Pa kao i jeste, ali nije toliko, nije toliko glavni. Pitaju su i drugi ljudi iz uprave, koji su, by the way, nezadovoljni. Da. Jasno nezadovoljni, traže njegovu promjenu posle ove utakmice. Ne znam, ne vidi se neko svetlo, nema neke perspektive u ASVEL-u, iskreno, ali to i ne treba bude neka naša briga, mi imamo ovdje. Da, mislim, ajde, ako ne treba bude naša briga, taj ASVEL ima licencu, ima za garantovo mesto, na primjer Zvezda i Partizan koji imaju i mnogo bolje timove, i mnogo bolje navijači, i celu bolju atmosferu, opet zavisi od toga šta će da uradi i zavisi od, da kažem, od volje nekih drugih ljudi koje... Da, moramo se pomirimo sa tim da je to tako, da to tako funkcioniše, TV prava čine svoje i tako dalje, bez obzira na sredinu, na osjećaj, na emociju, na košarkaško poznavanje i tako dalje, istoriju. To je sve upitno onog trenutka kada novac, a Zvezda i Partizan su počeli ozbiljan novac da daju, na dobrom su putu da dođu i do A licence, s obzirom da se pominju neka proširenja, mislim da će Zvezda i Partizan naći svoje mesto u Euroligi u budućnosti. Da, mislim. Stabilno, da kažem, nezavisno od nekih rezultata u regionu. Da, bilo bi, stvarno bi bilo nelogično da je Euroliga, ako se širi, ja razmišljam o tome. Da, nema šta. Ovo što imaju Zvezda i Partizan, nema niko u Evropi. Yes. I ta atmosfera i publika da to ne iskoriste, odnosno da pri tom marketing jako dobro prati sve to. To ne možemo da zanemarimo, marketing Partizana prošle godine i Zvezde, koje se nadovezuju i ove godine sa Arenom, mislim da su stvarno da su otišli na neki višnji. Društvene mreže gore posle svake utakmice domaće ovde, tako da to ide sve u tom smeru. Tako da sad mislim i da hoće, teško da mogu da se odreknu. Da zažmure, da. Jest. Da. Ajdemo, kad smo već kod Partizana, ova utakmica, okej, ne vredi ni puno nešto trošiti reći, jer je bilo bilo je vrlo jasno i rezultat govori, i statistika, i sve govori o tome da nije bila ravnopravna borba, ali tako neće biti vjerovatno u utorak, prvo duplo kolo, već na prvo duplo kolo, trećem kolo, treće, četvrto spojeno, u Partizanu u Beogradu dolazi Barcelona. Barcelona koja je startovala sa 2-0, možda ih neki, možda čak i mi nismo vidjeli da krenu tako dobro. Nismo ih sigurno vidjeli da dobiju Olympiakos u Pireju, ali eto, dobili su Partizanu. To neće biti sigurno ni malo lak zadatak, ali opet prva utakmica na domaćem terenu u novi sezoni bit će zanimljivo. Biće sigurno, bit će fenomenalna atmosfera. Mislim da su se i navijači Partizanu želeli Euroligije, s obzirom da je prošla godina bila sjajna. Prvo kolo kući protiv takvog tima kao što je Barcelona, naravno će biti arena puna i jako teška nedelja za Partizan. Ide Barcelona, pa nakon toga Olympiakos, pa one tamo nedelje dvije utakmice sa Crvenom zvezdom u Euroligi i u ABA ligi. Barcelona koja je onako posle ove dve pobjede protiv FS i Olympiakosa puna samopouzdanja. Deluje mi da su igraju značajno opuštenije nego kod Šarona sa Zekevičiusa, da je prostor za grešku prilično veći. Proširen, igrača, da. Da, i za selekciju šuta, a to igračima koji to znaju da ne zloupotrebe, koji su vrhunski igrači, njima to prije, zato što oni u okviru sebe znaju i poštuju jedni druge koje šuteve uzimaju, koje odluke donose i onda to može da bude jako, jako dobro, kao što je recimo bilo u Efesu kod Ergena Atamana. Izvini što ti pregledam, s nekim kolegom iz Španije sam baš to komentarisao toliko nedelje, su se nešto dopisivali i kaže da je to zapravo bio utisak i da je to bio zapravo znak uprave Barcelone, utisak igrača, stalno neka tenzija kod Čarasa, nešto stalno da nešto mora. Nekakav strah, tenzija, nešto i da ljudi zapravo koji imaju kvalitet neosporan. Znači, igrači u Barceloni svi imaju kvalitet da igraju na nivou Euroligije i to da igraju na najvišem moguće. Da nisu mogli da ispune taj svoj puni potencijal, da su oni osjećali nelagodno od tog nametnutog pritiska. Znači, okej, vjerovatno je, naravno je da je dobro da postoji nekakva tenzija, ali vjerovatno u tom trenutku bila prevelika tenzija da to njima, da je to pravilo kontraefekat i da je zato došlo do svih ovih promjena. Da, pa tako su izgledali u ovim velikim utakmicama, nekako je Barcelona
na Final Fouru uvijek djelovala stegnuto, lošim procentima šuta, neprepoznatljiv odnosno na regularni deo. Iako ja Sikiviću kao suštinskog trenera jako cenim i njegov sistem i način rada u smislu kako to treba da izgleda i u napadu i defanzivno. Međutim, djelo da su igrači bili onako jako, jako stegnuti i kod i to na kraju plati ceh u tim finalima u play-offu gdje je pritisak najveći. Ne znači da će Barcelona ove godine napraviti neki rezultat, samo mi nakon na prvu loptu ovih početnih par kola delo diruje znatno opuštenije. Kao da, da im je pao neki teret. Da, malo, da, tako mi deluje i bit će jako zanimljiva utakmica u utorak. Barcelona prošle godine Partizanu nije ležala, opet drugi je trener. Partizan je prošle godine i Partizan ima drugačiju ekipu. Sada vraćamo neki film sa utakmice, sećam se da je Partizan preuzimao dosta, da je to ali ima Egzumana jedan, sada ga nema. Barcelona je to uspela da kazni jako dobro. Ta preuzimanja, s druge strane su namučili napad Partizana sa svojim preuzimanjima. I ajde vidit ćemo sada kako će to Grimao, pretpostavljam, mogu da im neku sliku kako bi to Kožejak izgledalo, ali da vidimo Grimao kako će da se adaptira ekipi Partizana. Ali Grimao je isto mlad trener, razumno kao i ti, tu ste neke kolege. Kako ti izgleda Barcelona na početku sezone sa njim? Očigledno je sve drugačije, sve ali nekako je, čini se da malo je relaksiranije. Do skora igrač, osjeća, poznaje... Bio je trener juniorskog tima, da, u Kaunasu. Da. Tu je njihov domaći, osjeća, prepoznaje i tako dalje. Mislim da su ove godine doveli još dva ili tri Španca, Vizuela, Para. To su sve reprezentativci. Da. U Evropi je to je košarka odgovornosti. Znaš. I sad, to što je malo pre rekao, igrači to znaju i prepoznaju. Kad ih uzmeš i povučeš na sve to još dodatno, zavežu se ruke vrlo često. A nema veze da li ti vrediš 2, 3, 5 miliona, ti si na kraju čovjek. I jako je teško bilo prošle godine tim superstarovima u Barceloni, jer uvijek je taj pečat negdje na kraju želeo Jasikevičius da stavi. Ipak je ovo igra igrača. Ok, mi svi funkcionišemo u sistemu jednog trenera, ja sam sada trener, ja znam otprilike kako bi to trebalo da bude, ali na kraju dana zavisiš od... Tih ljudi koji treba da sprovede u to što jeste, na terenu. Tako je. Ti u suštini treba da budeš u službi toga. Da ih pripremaš da se najbolje moguće osjećaju i da budu pravi na dan utakmice i da sprovedu ono u delo. Mislim, Sikivičius, ti se sećaš, svi se sećamo, mislim, nije bio neki odbrani igrač, nije bio to neki nivo, ali neverovatno mi je bilo gledajući posljednje 2,5 godine da čovjek na svaki primljen koš ima reakciju kao da je primio gol u finalu Lige šampiona. Mislim, to je frustrirajuće za svaku ekipu. Ja ne kažem, izuzetno cenim, apsolutno, čovjek posvećen detaljima, čovjek ide u sitna crevca, to je neverovatno. To verovatno je najbolji trener što se toga tiče u Evropi. Čak, mislim, ono, sa Željkom, verovatno, u Barabat. Učio je masu puta i rekao da je njegov učenik. Ali to je negde, na kraju dana, pusti Mirotića, pusti Kalatesa, pusti Satoranskog, pusti La Provitolu. Oni su svi ti igrači koji na kraju dana vole da izmisle nešto i da im provizu. Da daju neki svoj pečat. I malo je verovatno to prepoznao, ništa on previše... Nije menjao, osim da ih je opustio. Što ste vi svi primetili, što svi primećuju, kao da im je teret pao i oni ljudi bez nekakve prevelike kontrole igraju. Španska škola košarke je ubedljivo najbolja u zadnjih ne znam koliko godina, ne znam koliko medalja imaju, koliko Euroliga imaju, što sa klubovima, što sa reprezentacijama. Znači, ti momci nepresušan talenat imaju. Tako da njima kad se da lopta da igraju, oni mogu manje više samo neke odrednice da dobiju i furaju. Da će to ove godine biti za prvo mesto ili sedmo, ali oni selektiraju najbolje moguće. Tako da Barcelona ove godine deluje da će biti dosta nekako poletnija, da kažemo. Španski je više. Da li će oni napraviti rezultat, to je sad veliko pitanje, ali izgledaće nekako poletnije. Igraće se malo više košarke, što njima više odgovara, jer to je tako podneblje tamo. Jer očekuješ da mogu da ta igra protiv Partizanove publike, protiv Željka, protiv te prve utakmice,
ceo taj pritisak da, okej, dobili su Pireju, isto jedno vrlo teško gostovanje. Možda i najteže, odnosno protiv ekipe koja najčešće u... Da, Partizan u naredna dva kola igra protiv Barcelona i Olimpijakos. Oni su večeras odigrali jednu ozbiljnu utakmicu. Mislim, Olimpijakos isto, nema trošiti reči, sistema od Dude Ivkovića kad je došao u povratku, neverovatno funkcioniš. Ako se nema, vi ste igrali protiv tog Olimpijakosa Dude Ivkovića? Dve godine, da. Spremali smo ih jednom za Final Four, jednom za finale kupa. I oba puta su uspešno se vratili sa putovanja, tako da... Dobar da je Špelcer. Da, nije samo crni oblak. Ima, neka... ima nešto oko Radničkog i dobro, ima, da? Ima. Dobro. Tako da, eto, očekuju dve teške utakmice. Iskreno se nadam da Partizan će imati snaći snage da iz toga izađe kao pobednik. Dobro. Ajde, o Partizanu, to što je bilo protiv vas, vela manje više, nije ni puno ni zanimljivo. Pošto nije bilo zanimljivo na terenu, sa Barcelonom spektakl sasvim sigurno. Idemo na Zvezdu koja, ajde, pre ima Monako sledeće kolo, ali moramo prvo ovo što se desilo u Kaunasu. Pa, rekao bih, klasična utakmica Zvezde u Kaunasu posle... Koliko zadnjih? Copy-paste. Da. Od četiri zadnje utakmice Zvezda je tri u Kaunasu izgubila sa pet razlike. Pet razlike je... Baš pet. Ali to način svako... Da, a inače... Aj sad kao za prethodne godine ne mogu, ali prošle sezone, bukvalno, možemo da kažemo, ista utakmica. Dobar rezultat, u četvrtoj četvrtini skoro dvocifrena prednost, sve kao izgleda lepo i na kraju... Kako ti ovo izgledalo, mislim? Mislim, prvi pravi ispit Crvene zvezde ove sezone, imali su prvo kolo protiv Asvela, koji smo već rekli protiv Partizana u toj analizi utakmice. Nije bio dorasto protivnik. Prava utakmica je jedne nove ekipe Zvezde sa velikim brojem novih igrača. Gostovanje u Kaunasu, videli smo kakva je bila atmosfera, izuzetna. Ekipa koja ima sistem, ima kontinuitet sa trenerom Aksvitisom, ima bazu domaćih igrača i stranih kojima je tu i druga i treća godina, plus neke novajlije da oni uvijek tu vole da pogode sa nekim specijalcima na svojoj poziciji, kao što smo danas i videli. Zvezda ušla u utakmicu sa jednom višom petorkom, delo mi da ste li odgovore malo na taj sajc Žalgirisa koji ima Ulanovasa na tri, Butkivičevsa na dva, pa su hteli verovatno da preduprede neku igru leđima. Međutim, Žalgiris tokom čitave utakmice je napadao Crvenu zvezdu na low postu i to je zapravo bila jedina baza njihove igre u napadu, iz čega je sve ostalo i proizilazilo. Čak u početku su imali problem sa skokom u napadu, a to zapravo i jeste iz tog low posta jer je Zvezda neke stvari morala da usmerava na čelnu liniju da brane sistemski, pa onda uđete u rotaciju, pa na kraju ne može svako zagraditi svog čoveka jer si u rotaciji. Zvezda prvi osnovni skont, da li 6-7 minuta? Da, defanzivno. Da, jeste. Tako da Žalgiris imao tu kontrolu u početku, međutim, Oskon te osjeća kao da se sve potpuno smirilo, da se, i to je ono što Teo daje ekipi i tu smirenost i ideju u napadu i prepoznao je odmah kako Žalgiris brani pick and roll. Moram da priznam da je bilo malo čudno, s obzirom da Žalgiris iskrče na pick and rollu, da su agresivni. Napier se tu nije baš najbolje snašao, a onda kao ni Tobi, onda ulazi Joel Bolomboy, koji po meni nije centar kojim napadate tu vrstu odbrane, jer kad imate Luku Mitrovića na klupi, mislim da on mora da bude prva izmena i kasnije se pokazalo da odigra izuzetnu utakmicu, jer njemu prije ekipe koje su agresivne na bekovima, što znači da sistemski puštate nešto iza, da mi je situacija verovatno 4-3, gdje Luka te situacije rešava sjajno. Na kraju Zvezda imala utakmicu u rukama, čini mi se da su izgubili utakmicu na devet razlike kada su imali 2-3 poseda za redom koje napadački nisu rešili. Šabaz Napier potpuno kontra utakmice od one prve gde mu i ta odbrana Asvela onako legla, oni su prilično konzervativni u piku, povučeni su, imao svoje šuteve za 3 poena, nisu toliko bili agresivni na lopti. Žalgiris znatno agresivni na lopti, znatno agresivni u piku, izbacili su ga iz ritma potpuno i Napier nekim lošim odlukama vraća Žalgiris u igru, e onda kada su spustili već na 3-5 razlike kući na 6 minuta do kraja, onda su osjetili su krvi. Da, to je već 50-50, onda su i ubacili 4 trojke koji nisu ubacili pre toga cijelu utakmicu i okrenuli su utakmicu i to. Da, u prvom poluvremenu Žalgiris samo 7 šuteva za 3 poena, pogodili su 2, a onda su posle u drugom poluvremenu pogodili ukupno 5, od toga 4 u poslednjoj četvrtini i to bukvalno uvek kad je trebalo, uvek su dali trojku. Bradley Manek,
je, da kažem, sa strane ubio. Pogodio je i Butkivičius posle onog zakucavanja ili prezakucavanja, ono koje je možda pokrenulo celu tu priču. Kako ti je Zvezda izgledala, Marko, iz tog, da kažem, počela je loše, pa je onda okrenula, koliko je bilo, 17-7 mislim da je bilo u prvoj četvrtini, na kraju završila sa prednošću tu prvu četvrtinu i činilo se da je imala kontrolu do posljednjih tih, znači, 6-7 minuta kad je krenulo sve onako, kao da je u jednom trenutku sve stalo. Da. Pa Šon je rekao većinu stvari vezano za sam tok utakmice, kako se kretalo zadnjih 5 minuta, kad su te stvari počele da se dešavaju. Prilično iskusna dva beka su bila na terenu koja su morali domaća igrača, Nedović i Teodosić, po meni to je morala malo bolja kontrola sa nekom idejom da se uspori. Domaći teren, izuzetno dobar, Žalgiris je poznat, ajde, kao neka, da kažemo, drugi red domaćih terena, bučnih terena, tako da trebalo je tu malo više kontrole u napadu, neka smirenost da se zatvori ta utakmica. Ipak je serija, ne znam koliko je bila, 13-14-0 u jednom trenutku, to je pre... 13, da. Da, na mali broj poena do tog momenta, mislim mali broj pod znacima navoda, 13-0 serija u takvom momentu je jako velika, tako da ti kad dođeš u takvu situaciju, jako teško možeš da se iščupaš. I to je bilo nezaustavljivo. Nisu mogli da nađu rešenje. Mi možemo da analiziramo ovde sa strane šta vidimo, u svakom slučaju ono što se dešava na treningu, ono što su zadaci, ono što su postavke, ono što je priprema utakmice. Mi apsolutno ne znamo, malo je... I meni, neprofesionalno da komentarišem u tom smislu. Jes, malo, nije baš zahvalna pozicija. Mi gledamo sa strane i uvek je mnogo lakše nama nego njima na terenu. Mm. Jako je teško u tim momentima sabrati se, zato i velika razlika na kraju. Mi mislimo kao nismo ušli u top 8, nismo ušli u top 8 ili top 4, baš zbog takvih nekih sitnica, detalja koji odlučuju na tom nekom nivou. To se u deliću sekunde menja. Mora da se reaguje brzo, da budeš prisutan sve vreme i tako dalje, da te ne... Ali, opet kažem, vruć teren, jako je teško, šta se radi, početak sezone, lekcija, očigledno koja će da košta, ali lekcija uvek se posle poraza nekako više skupiš, više analiziraš i tako dalje, da je Zvezda u ovakvoj završnici negde pobedila, bilo bi kao super, kao izvukli smo pobedu na teškom gostovanju i možda bi se neki problemi koji su očigledni, možda ne bi se bacio akcent. Priklili bi se, da. Da, ne bi se bacio akcent na to ovako. Poraz, gubili su i mnogo jači, mnogo veći, i gubit će i mnogo jači, mnogo veći tamo, tako da može da bude bolan ako se ove stvari ne budu ispravljale, ali može i da bude dobar ako neke stvari budu se korigovale u kolima koje predstoje. A spomenuo si Teodosića i Nedovića koji su igrali tu završnicu. Da kažem, ne samo što si ti spomenuo, verovatno ih spomenuo i Maskvitis na nekom od time-outa u tom da je očigledno prepoznao da su oni te slabe tačke u odbrani, pre svega, i da je preko njih možda, koji nisu sad, da kažem, ljudi koji su defanzivno orijentisani, koji su pravili karijere na defanzivi, da je možda da su oni ciljeni, da su gađeni, i da je možda tu, ono, i trener Duško Ivanović propustio da zamaskira, da odgovoriš, na kraju krajeva i taj režiser prenosa iz Kaunasa je u jednom trenutku zoomirao na Adama Hangu, koji je bio deo tog preokreta u prvoj četvrtini, koji je unao neku sigurnost i u odbrani, i na skoku, i u prenosu lopti, generalno u celoj toj igri. On nije bio na terenu u finišu. Da, znaš šta, sad opet to je deo filozofije. Mm-hmm. Možda je on mislio da je zatvorio utakmicu time što je pet minuta do kraja imao 7 razlike i stavio je Nedovića i Teodosića, da je mislio da možda igra koš za koš. Ok, primit ću koš, daću koš. To je deo filozofije koju jedan trener ima. Uh-huh. A neko bi se odlučio, ok, igram 0-0.
Mislim, ne mogu da ga dam, ne mogu da ga primim. Mislim, to je opet nešto što mi ovde teško možemo da razumemo. Razumeli bi verovatno da provodimo 24 sata pored terena sa Duškom Ivanovićem. Da znamo sve informacije da imamo, da. Teodosić je bio neko ko je otvorio Zvezdi mnoga vrata na današnjoj utakmici. Ako ne i sva vrata. Tako je. Tako da, očekivano je bilo da ga staviš na teren u zadnjih 5 minuta i da probaš sa njim, ali svi znamo da nije sjajan defanzivac, ali opet ono što on može da ti ponudi u napadu je nešto što on ne može ti ponudi verovatno ni 90% igrača sada u ovom trenutku koji su mnogo mlađi od njega u Euroligi, ali mi kao domaći igrača, neko kao što je Teodosić, moramo da koristimo, a ove ostale stvari moramo da krpimo da bi bilo bolje. Opet kažem, ako se iz ovog poraza izvuku neke pouke, biće bolje. Sigurno Zvezda ima kapacite da bude mnogo bolja, ali opet, evo, ograđujem se ja kao i za Partizan i za Zvezdu, kažem da je početak sam sezone i uloge nisu... Još podeljene. Jest. Opet, vraćamo se na priču od pre, gde kratak je pripremni period, bilo je prvenstvo. Došli su igrači kasno, neki su proveli 10-15 dana, odigrali jednu do dve utakmice pripreme. Da, nisu se ni upoznali sa ekipom s kojom treba da igraju. Tako da je faktički prvih 5-6-7 kola i u domaćim prvenstvima i u Euroligi je vode se kao uigravanje. Tako da vidjet ćemo. Polako, ima prostora tu da to izgleda mnogo bolje, ali nažalost, bude uvek žal, ostaje neki žal kada klizne ovako neka utakmica. Ostaje žal i Šaban Šalović u pozivu. Ostaje žal, tako. Da. Kad smo spomenuli već uloge, uloga Neipira, to je jedno pitanje za večeras, u odnosu na ono što je odigrao protiv Asvela, a i drugo je uloga, da kažem, rotacije na toj, na visokim pozicijama, onako malo čudna. Simonović počinje odigra 3-4 minuta, nije se vraćao. To bi je na kraju igrao koliko? 6-7 minuta. Sve o svemu. Dva puta, da. Drugo povreme nije ulazio to bi, da. Da. Ko je kao krenuo kao prva opcija. Je ti to malo, da kažem, čudno u smislu da ni Duško Ivanović možda nije baš ni odlučio kako koga želi da koristi i koje ideje ima sa kojim igračem? Da, pa za Napiera prvo... I Napier je presedao finalnih 5 minuta na klupi, iako nije igrao baš najbolju utakmicu, pogotovo iz igre, dao sam jedan koš. Da, jedan od 10 iz igre je šutirao, ali mi je više, nije problem ovo što je bio promašan po meni, više je bio problem u tome što se nije adaptirao na agresivnost Žalgirisa, u smislu da je on to iznao na način na koji smo svi očekivali da hoće. Isto tako Žalgiris je drugačije branio pick and roll, koji je Napierova najveća prednost u igri, branio drugačije nego Asvel. On je protiv Asvela suveo sa dve otvorene trojke iz pika, i za toga je ušao dobar ritam i to je nešto što Žalgiris je sigurno prepoznao i trenerima Svitis i bili su agresivni na njemu od početka. On je onako bio pasivan i bio pasivan i cijel napad Zvezde od samog početka, nije bio dobar protok lopte, 4 ubačena pojena za prvih 5 minuta i nekako nije uspeo u kraju utakmice da uđe u taj neki svoj ritam i prosto je ostao takav do kraja. A ta rotacija visokih igrača je neki problem koji isto je iz pripremnog perioda, činjenica da to bi bio sa Slovenijom na prvenstvu pa je kasnije došao, ali bilo je uočljivo što tu igrao i Bjelica na turniru u Nikozi. Bila je zaista jako... Sad pomenuo Bjelicu. Bila je zaista jako... Pa da su ti šlagvor, to ali onako... Da, kao da malo spomenu. Pa indirektno, da te podsjetim ja. Da, ću zaboravio čisto da ti kažem. Da, nisam, okej. Eto, sad si rekao gledacima. Tako da Zvezda ima jako puno igrača ispod koša, gde neki od njih moraju da igraju na pozicijama koji su neprirodne. Ja opet pričam, mislim da meni Bolomboj nije 4, mislim da će svaka euroligaška odbrana rizikovati upravo taj šut njegovih ćoška, da ćeš zatvoriti i probati. Da ima dva otvorena šuta i dva puta promašaja. Pa prosto i da ubaci i ti živiš sa tim. Mislim, ti prećeš da pustiš Bolomboja šutnih ćoška nego da ti Teo ima otvoren šut ili pas na rol ili neku takvu situaciju ili Gidrajcis otvoren šut. Nego da Bolomboj ćoška na poziciji 4. Opet Bolomboj bacaš na poziciju 4, ti Schmidt pravi probleme leđima, imaš problem u skoku u nekom trenutku, pa pokušaš malo da podigneš size ekipe, ali deluje da te uloge nisu još uvek dovoljno dobro podeljene, deluje da su igrači malo izbunjeni u smislu koliko će igrati, kad će igrati. Malo Evropa uzela od NBA te neke rotacije, po nekim ekipama vidimo Real Madrid igra, bukvalno nekad i Pasarelu sistem, igrači znaju koliko igraju, kad igraju. Tačno zna kad ulazi, u kom minutu. Da, tačno znaju, mislim, i znaš koja je ti uloga i nebitno je da li si
promaši tri lopte, ti igraš tih 7 minuta koje treba da igraš zato što ćeš igrati cijela sezona. Oni znaju da Ljulj, ako promaši tri lopte, nije on više nije Ljulj, nego bit će Ljulj. Nek čovjek promaši tri lopte, igraći koliko treba da igra. A u Zvezdi je malo drugačije trenutno što se tiče tih rotacija. Mislim da igrači ne znaju kada će igrati. Lepo si rekao i za Hangu, ja mislim da mora da budu na terenu, jer ta neka četvorka Hanga, Teo, Mitro i Zavidovac su unijeli taj preokret u drugoj četvrtini, našli su neku stabilnost i defanzivno i u napadu. Na kraju, eto, malo izbor petorke, malo domaći teren, oni su ubacili neke šuteve. Nije to lako iskontrolisati u tim trenucima, trenerom i igračima da zaustave seriju. Duško je tražio dva time-auta i kad je trebalo, ali već je osjećalo se nekako u vazduhu da je Žalgiris promijenio momentum utakmice. E sad, Zvezda će posle ove, da kažem, teškog poraza, ne kažem teško u smislu rezultatski, ali način na koji su izgubili je težak, neugodan. U sljedećem kolu dočekati u areni Monako. Kemba će biti vjerojatno spreman za tu utakmicu, da debituje za Monako. Ajde Kembu, ali dočekujemo Monako koji je izgubio prve dvije utakmice u sezoni, prvu u Valenciji, pa je onda rastavljen na delove od Virtusa, koji je prošlo kolo izgubio od Žalgirisa u Bolonji. Tako da, jedan poraz koji je vjerojatno najveće iznenađenje ovog kola i niko nije vidio da će Virtus tako lako. Mislim, niko nije vjerojatno vidio da će Virtus da dobije tu utakmicu, a pogotovo da će tako lako i ubedljivo da je dobio. Da, čudno neko leto oko Monaka, zadržali su bro tima od prošle sezone. Sve bekove su zadržali. Da, opet ta neka priča oko Mike'a Jamesa konstantno. Da li je tu, da li nije, da li je dobar za sredinu, da li nije, da li je dovoljno profesionalan, da li gradi odnose kako treba i tako dalje. Tako dalje, mnogo je tu pitanja. Bavio se ove nedelje se više bavio, čini mi se, i ali ne, Izrael, Palestina, kome da pruži podršku i to. Yes. Na Twitteru je bio aktivan, a očigledno nije bio aktivan na onom delu gde treba. Jeste. Ima ga svuda, razliven je, nije fokusiran, ali eto, tu je, mislim da je on veliki teg konstantno, može da da mnogo, ali može i da uzme mnogo. Ako se osloniš, a sada doveo si igrača kao što je Kemba Walker i nije tu, verovatno si planirao oko njega da gradiš mnogo toga, nemaš ga, opet moraš da daš to nešto Mike'u Jamesu, pošto realno čovjek ima u sebi mnogo toga košarkaških, što ne može da ponudi. No, niko ne može da usporiti. Da. Tako da, jednostavno, čudan početak, vidjet ćemo, očekuje se sigurno reakcija. Mm-hmm. Saša Obradović je neko ko je svojim radom, trudom i posvećenošću napravio, siguran sam da će da zbije redove i da dođe ovde sa glavom na pravom mestu da pokuša, kako bi on rekao, u svojoj kući opet da napravi neki problem. Da, prošla utakmica je bila onako vrlo zanimljiva i zbog tog njegovog gesta kad je ljubio grb na početku, ali i zbog toga što je Zvezda tu utakmicu onako baš dominantno dobila, ubila je onako prošle sezone. Monako koji je na kraju završio na Final Fouru, igrao dobru košarku. Sad su jedni drugi, da kažem, u problemu. Još je rano govoriti o nekim problemima, ali i jedni drugi su, treba da se vade posle ovog kola koje nije bilo željeno. Šta možda očekuješ ti i šta mogu ljudi da očekuju od te utakmice? A meni onako stvarno ni prošle godine, s obzirom da su napravili dobar rezultat, mislim, odlazak na Final Four je sjajan, ali nikad nemam poverenja u njih koje će lice da taj dan da donesu na teren. I ja sam prošle godine gledao obe utakmice u Beogradu, oni su izgubili obe 20+. Da. U Zvezde Partizana. Mislim, ekipa koja je u top 4 očekuje da će tako lako da izgubi te utakmice. Opet odu na Final Four, odigraju prvo poluvreme super, onda u trećoj tim daju 2 poena, mislim, i izgube 25 razlike. Mislim, baš nikad ne znam. Nestabilni. Da, ali nikad nisu vezali ovako dve loše utakmice u Euroligi i danas ovaj poraz protiv Virtusa je posebno težak, jer su oni imali prošle godine dobar domaći teren i teško bilo tamo pobediti većini ekipa.
specifična sala, onako je ekipa koja igra dosta fizike, dosta trčanja. Dobro, na školska prije, sala, onako lepo. Da, da, mislim nizam. Da ima prije da pokažu tu svoju atletsku nadmoćnost. Ali evo, deluje da neke stvari ne funkcionišu. Nisam mogao danas puno da gledam utakmicu zbog Zvezde. Onako samo sam u nekim navratima uhvatio, ali činjenica da ne izgledaju dobro. Iako je to ostala broj ekipe od prošle godine, ali definitivno lutuju nekim stvarima. Da li ih je poremetilo to što Kemba je trebao da igra. Da Kemba ne igra, Lloyd je povređen. Lloyd je povređen, da. Okobo danas jako loša utakmica. Mike James koliko donese, toliko nekad i odnese. Ali mislim da je njima utakmica protiv Zvezde možda i, mislim, jako je mnogo rano. Jedno od ključnih dana. Da, nosi ogromnu težinu za ceo klub, za igrače i za trenere, jer ovako nećemo ići. Možda čak i, mislim, sudbina Saša Obradovića na tu na talonu, da sad kao ta ekipa sa tolkim budžetom, 27 miliona, koliko je ovi podaci koji su se pojavili, nije to malo i velika su očekivanja. Doveden Kemba Walker, imaju realno najbolju bekovsku liniju u Evropi. Ma hoće korak dalje da odu, odnosno prošlu godinu. Na, kao, zadovoljni su, treće mjesto u Evropi je lepo to, ali hoćemo titulu. Očigledno taj čovjek koji daje tamo pare, nije mu dovoljno da budem treći, hoće titulu, ali ako se krene sa 0-3, eventualnim porazom u Beogradu, to ne bi baš bilo onako, ne bi bilo baš prihvatljivo za čoveka koji nema problem da parama reši neke probleme. Baš ne. Baš nema problem. Poznati u košarkaškim krugovima, nema problem što se toga tiče. Pa, realno rekoš one sve, tako da očekuje se reakcija, vidjet ćemo, donosi mnogo njima. Opet Zvezda treba da bude ta koja se pita na domaćem terenu, da zadrži glavu, da crpi neku stabilnost i samopouzdanje tokom sezone na domaćem terenu, svaki break na gostujućem terenu zlata vredan i to je to, tim putem se vodiš i nema previše plakanja. Da, ima, za dva dana, tri, je sljedeća utakmica, tako da. Treba pratimo španski model, oni ljudi igraju Euroligu 80 utakmica, mislim, ima i domaće prvenstvo koje Euroligu. Treba pratiti šta je model, ima sljedeća utakmica, sljedeća, popravljaš se, mislim, prilagođavamo se, svi onako težimo ka tom NBA-u, tako da, adaptiraj se. On to the next game, što kaže, on to the next one, ok, super, ali... Mislim, popravljivo je, početak sezone, sve je popravljivo, mislim. Mi u 20, znamo, u 25. kolu da kažemo da smo u drugom kolu pobedili, ali dobro, šta sad se vraćamo tamo nazad. Ok, bilo je, ništa nismo radili. Da, bit će tu, negdje ćeš dobiješ gde možda nisi zaslužio, negdje ćeš da izgubiš gde možda nisi zaslužio, ali to... Na kraju taj skor, verujem, i prošle godine je bilo tako, to je bilo najbolje od svega. Ljudi su ušli koji su trebali da uđu. Iznevilište se, što se kaže. Ajde samo da kažemo, ostale utakmice, Real je onako prilično lako dobio u Istanbulu, Efes u nekom novom ruhu, u nekom novom periodu, sa novim trenerom, očigledno još uvek se traže. Real je obusjala odigrao utakmicu, verovatno, ne najbolje karijere, ali jedno od najboljih utakmica karijere i vodio Real do pobjede. I Campazzo je posle katastrofalnog fantasy prvog kola odigrao dobru utakmicu tamo na Bosforu. Jeste, mislim, očekivao sam znatno težu utakmicu za Real. Jači otpor. Da, jači otpor. Međutim, Efes ima probleme i to je vidljivo, pre svega defanzivno u ova prva dva kola. Mislim da su oni sastavili ekipu onako napadački, a onda kada sve to treba da bude jedna cjelina, zapitaš se ko će tu da igra odbranu. Ko će tu da zapne? Pa da, mislim, spoljna linija Larkin, Thompson, Clyburn imaju stvarno veliki broj poena rukama, ali onako svi su neke mete defanzivno, svi ih napadaju, a opet nemaju s kim tu da ubace nekog igrača koji bi to bio vezan od Kivo, da je neki, kažemo, 3&D igrač, oni moraju sada tu vade neke turske igrače koji realno nisu za taj nivo da trebaju da igraju u takvoj ekipi i primiti 105 poena kući je stvarno mnogo. Opet, s druge strane, Real zaista izgleda nadmoćno u ova prva dva kola. Pobedili su i Dallas. Stigli su i Dallas dobili među vremenu u utorak. Ali Real koji prošle godine po meni, da
nezasluženo uzu titulu, u smislu nije bila njihova godina, nisu trebali da uzmu, a opet na tom talasu kluba i španske košarke su našli način da je osvoji, jako po meni nisu bili najbolji. E sad si dodao, tako je, da, e sad si dodao Kampaca i sad si zaista najbolji. Sad u ovom trenutku ono što ti falilo, prošle godine je bio to Gos, sad su dobio Kampaca koji jeste realno upgrade, pogotovo što je bio u sistemu, zna klub, zna te igrače, on je bukvalno španski igrač, mislim, on je tu bio, kad sam ja bio u Španiji, bio u Mursiji, on je u Realu bio veliki niz godina, tako da on je bukvalno domaći igrač u tom sistemu i neko ko je falio Realu prošle godine, e sada to već izgleda i, ajde, čus Mateo koji je bio toliko osporavan kroz onaj play-off i kroz prošlu sezonu. Preživao čovjek i to. Ne da je preživao, nego sa izuzev titulu Euroligije i sad već izgleda Real kao mašina, zaista, mislim, pojavljaju se Fabian Kozer koji je sjajan igrač, ali eto, neko 35 godina koji je prošle godine nema ulogu, sad počinje u petorci i daje 18 poena. Real mi deluje najkompletniji svih ekipa za sada. Gospodine Bolčiću, šta je to nevjerovatno? Mnogo su popunjene svim pozicijama. I što on kaže, došao čovjek iz sistema, njihov čovjek. Nema proces prilagođavanja. Nije imao dan, čovjek se prilagodio, prilagođavao se u Zvezdi na Real Madrid. Dobro, s obzirom kažu da je potpisao negdje u aprilu za Real Madrid, tako da je... Mislim, jaki su ko zemlja, stvarno, nevjerovatno popunjeni na svim pozicijama. Probili su taj moment nekog osporavanja tom Euroligom prošle godine i trener. Vidjelo se par konferencija na kraju u Tavares, neka emotivna konferencija na kraju, koliko su oni zapravo stali. Ovaj čovjek je taj. Stali su iza trenera. To je jako bitno, mislim, to je značajno za jednu celinu, za jedan tim. Kale, Slađane, čujte ovo. Tako je. Mislim, to su skrivene poruke moje. tako da, u svakom slučaju, došao je još jedan igrač. Naravno, na kraju nijanse odlučuje, ali mislim da će imati imaće ozbiljan kontinuitet ove godine. Mislim da su, što one kaže, mislim da su najkompletniji, ubedljivo i da mogu da imaju taj luksuz i neke povrede, mogu da imaju luksuz i nekog lošeg dana, a da na to samopouzdanje, na taj suvi kvalitet mogu da iznesu i da dođu do pobede. Što se tiče Efesa, Efes nije baš izgledao najbolje. Trener pomoćni trener Željko Bradović, on tako duži niz godina u Fenerbahčeu, dobio je ozbiljan zadatak da vodi grupu momaka koji su na ozbiljnom nivou. Kad se pojavi neko ko je realno za njih na tom nivou nov. Bez obzira na godinu. Iako igrao, vodio je Turk Telekom do finala Eurokupa i to. Nije to isto. Nije isto i svakako je to neko procjenjivanje. To je, nisam siguran da je ista pozicija, ne znam mu ime. Erdem Can. Da. Nisam siguran da je ista pozicija njegova i Čusa Matea. Real je sistem. Real je, mislim, to je, mašina, to je jedan sistem, mašinerija. FPS mislim da nije klubski na tom nivou da može stane iza projekta jednog trenera. Ovdje je klub stao iza Čusa Matea i on je imao je vrlo upitne momente prošle godine u toku sezone. Čak je Scariolo bio kucao na vrata. Tako je, tako da iščupo se, stao je i momci su stali iza njega. Nisam siguran da u Efesu da može tako nešto da se desi. Mislim, to je moje zapažanje neko. Tako da bit će mu jako teško i ono što je on rekao, defanzivna orijentacija tih svih igrača, tu su da se nagradi. Igrao sam sa mnogo momaka na nižem nivou, kad ih pitaš, prvo ja da zadovoljim platu od 20 poena, da on vidi statistički tamo, sad možda zamisliš šta je na većem nivou, da pređem ja svoj prosek, zašto sam ja plaćen, da li ćemo mi da pobedimo, nećemo, jedna loša sezona, sledeće godine opet Euroliga, neko drugi je tu. Aha. Sve se na kraju svodi na to, koliki ti je saldo, Ok, jedan turski klub smo prošli, drugi je izgubio u Valenciji. Valencija koja je dobila Fenerbahče, onako, ne kažem lako, ali rana razlika na početku i izdržali su njihov pritisak i povratak. Valencija na 2-0, kako ti to izgleda? Pa malo pre sam pričao o Špancima, mislim, to je... Ubedljivo su najbolji, znaju šta hoće, znaju šta rade, znaju šta im je put i cilj. Ta ista Valencija stoji iza projekta nekog Mumbrua.
i tako dalje i tako dalje. I guraće, oni nemaju taj problem da kliznu u Eurokupa, da se vrate ponovo. Čak su bili spremni, kao, yes. Nisu ni očekivali, kao aha, ovo ćemo yes. sezonu Eurokup, dok ne dođe nova hala, pa kao vraćamo yes. se. Jeste, imaju oni svoj put, znaju kako se funkcioniše, znaju ko je iznad njih, oni ako mogu da upecaju nešto u 3-4 godine u španskom prvenstvu, mogu, ovde se kotiraju kako se kotiraju i to je to, uvek su nezgodni. Dobro, ove godine onako i ekipa im je malo, čini mi se onako, imaju taj španski element, ali eto, imaju te dobre strance su dobile, ok. Odžele, Davis i na kraju i Stefan Jović. Stefan Jović došao sa povratak Jedi-a, da se kaže, vraća se čovjek u život, vratilo ga je prvenstvo i samopouzdanje i sve na krilima toga, ulazi u Euroligu ponovo. Njemu dobro poznato mesto, prijamo, odgovaramo taj nivo, očigledno. Neko je ko je igrao već u Španiji. Dok Saragosa igrao prošlo. Tako je. Tako da poznaje sistem, poznaje sve šta i kako. Igraju u Euroligi dugi niz godina, tako da nadovezo se. Verovatno on ima tu neku stabilnost i defanzivnu i ofanzivnu. Daće im tu neku stabilnu notu da Valencija može da iz neke, igrali su ono na mahove prošle godine neku ludačku košarku, bila je dosta trčanja, dosta šutiranja, ako mene dobro pamćenje služi, on će biti taj koji će malo da povuče ruču, da stane, da ima kontrolu nad utakmicu, što je jako bitno u završnicama. Da, da se ne divlja mnogo, da. Jeste. Što se Fenerbahčeja tiče, opet izdome Vilbekina. Izdome Vilbekin na fantasy. Prodometa. Zamrznu što gledamo na fantasy. Znači, zamrznu. To odmah prelazimo od dobar šlagvor, dobra. Znači, ajde. Ko ti izdao te Vilbekin, objasni zbog čega, pa ćemo da pređemo. Pa ne, ja sam i dalje vjerojatno zamrznu negde pre korone tamo kad je dominirao čovjek. Ili ono kad je osvojio Eurokup, pa su ušli sa Darušafakom. Da, to da je ubio čovjek. Kad ubio Saleta Obradovića, jedini poraz u sezoni. Saleta Đorđevića. Đorđevića. Vjerojatno sam se zamrzao tamo negde, pa i dalje svaki put mislim, aj sad će sigurno Vilbekin na 20 plus poena, međutim nemaš. Vadim ga 100% ovo kolo. Znači, dao sam mu šansu, ali rekao sam za ponetku, držim se sad. Dobro. Ajde, jesi imao nekog iz Panathinaikos i Bayern, to je bila jedna još zanimljiva utakmica. Panathinaikos posle onog poraza u grčkom derbiju u produžetku, to nismo iskomentarisali jer smo snimali malo ranije. Bila odlična utakmica. Činilo se da imaju pobedu, da imaju sve i na kraju Olympiakos je onako na svoj način izmislio, ukrao pobedu. Ovi su se sada, da kažem, koliko je bilo? Željko je držao, ne znam, koliko video, a ovaj je držao 8 sati, da. Nemojte. Ne, 6. Ko? Atama. Nisam u to. Ne, 6 sati bio. Ali kaže da je bio, trening je bio negde oko sat i po dva, ali je video bio 4 sata. I onda je kao rekao, kao će biti više, ono, kože bi ne, bio lud, ko možda trenira 7 sati, ono. I onda su ljudi, ono, kao sati, kao može Duško, ali to. A Mico je nešto pričao da on ukupno ima 6 sati, Nedeljno. To u Turskoj. Druga, može sad da se malo dokaže, malo kao da bude tu. Ne može da ide na more, na Bosfor, tako da. Dobili su utakmicu protiv Bajerna, protiv Vlasa. Onako, mučili su se poprilično, ali su na kraju ipak i taj sudi kvalitet koji ove godine imaju pobedio. Da. Pa i bez Lukasa, Lukas je bio povređen, on je, mislim, najvažniji faktor te ekipe i videlo se protiv Olympiakosa, igrali su koliko ih je on nosio i negde mi je bio cijela utakmica da im fali još jedan bek pored Lukasa, ako imaju te ambicije za gore, da im fali još jedan koji je taj nivo koji bi mogao da podnese sa njim taj teret, kao što su kod Atamana to bili Vasa i Larkin, jer je igra pretežno zasnivana na bekovima i utisak mi je bio da mi je falilo malo i dubine protiv Olympiakosa, koju nije lako naći, s obzirom da Olympiakos je na dole Milutinova, ali malo da približe loptu košu i težište igre, jer je sve se svelo na Lukas. Protiv Bajana skroz neka drugačija utakmica, dosta čvrsta, mali broj poena, videlo se da im je baš bilo stalo da pobede, jer su izgubili prvu utakmicu, pa bio jako i pritisak. Na kraju utakmicu prelama grčki igrač Mansukas koji ubacuje 3 trojke 2003. godište na poziciji 4. Bravo, nije otkuda što se kaže. Da, ali meni se generalno ta kompozicija Panathinaikosa, ekipe generalno, moja priznam, mi se ne dopada kako su to sastavili. Oni imaju četvorku koju je Juan Černagomez, ali koji nije 4, nešto između 3 i 4. Mislim da je falio još jedan bek.
spolja koji je top nivo, možda i neka ta trojka atletski dobra, kao što je recimo Bonga ili koji je bio preko puta. Dobro, Bonga u fantaziju, da, okej. Da, Bonga dobro u fantaziju, malo me, da. Malo me povodio. Jeste, opet Bayern, očekujem da će biti ovako cijela sezone, dosta oscilacija, nova ekipa, nov trener, umeju da igraju onako 10 minuta vrhunski košak i onda 5 minuta da uđe, izgubi, da, Edwards uđe, Francisco uđe u neku crnu zonu. Ko uđe? Da te ne podsjećam sad. Koliko je Edwards ima? Okay. Idemo na fantasy, okej. Imao sam ga prvo kolo, hvala Bogu. Svi su se zaleteli na lakirano. Ali gledao sam ono, u pripremnom periodu stvarno imao ulogu, igraju dobro i sad kao, ajde, kao sad dok se ovi svi ne, dok ne uđu, dok se ne vrati Lučić i ko je sve tu bio, ovaj Obst je bio van zbog reprezentacije, kao, ajde imate čovjek, koliko, prvo ne znam koliko, drugo... Minus 18 ima, na dve utakmice minus 18. Da. Znači, znam da ima ovu minus 11, yes, i onda koliko je ovo minus 7. Ne, nije mogu da ubaci. I držao ga je, baš ga držao, i verovo je da će, ajde, verovo je da će da mu vrati i na kraju nije uspeo. Pa tipično mi za Lasa, nije tipično, nego vjerojatno tako bilo i tržište i generalno. Ima Francisca, ima Edwardsa, obojica nisu toliko stabilni na lopti i pouzdani u tim nekim situacijama, nisu igrali ni taj nivo. Edwards je bio Fenerol, ali nije imao ulogu, Francisco da, ima neku, prva da, sezona. Fluidnu, da, dobro, kao Joker imao. Joker neki sa klupe, da. Francisco iz Eurokupa dolazi, prva godina Eurolige, neko koji ima probleme francuskoj reprezentaciji na poziciji 1, i da su ga tamo krivili što su ispali od Letonaca, da su bili besni na njega. Ali tu je Bolmaro, koji isto španski igrač, Lasov igrač, koji voli da ima nešto treba. Malo. Pa mora, da. Ali sam očekivao iskreno još jednog takvog njegovog, ili tipa recimo Juan Nunez, ili tako neko mlađi, ali da je Španac. Ovako mi deluje da će biti ovako nestabilni cijele godine, ali mislim da će Bayern biti i nezgodan i dobar, u smislu i pobjeda, nakupit će oni to sa Lasom, i atletski su jako dobri, još kad se vrati Lučić, bit će jako nezgodan. Koga si imao iz Olimpije, iz Makabija, ovo odlično kolo kojim su im uračunali? Ajde, kažem, rekao si mi... Zato sam razočaran, mislim, odlukom... Apelom na board Evrolige. Apelom na fantasy board Evrolige, da? Ja sam bojkotovao to, sve sam ih izbacio, ma kak' je. Mislim, prvo ih nisam imao, onda i ovo što sam imao, izbacio sam ih. Bravo. Neću da učestvujem u ovoj. Nema šansi, rekao sam svima koji imaju, vi se ne računate više ovim ligama. I to je to. Kako je to, mislim, šta sad Makabi ne igra, narednih 10 kola i prenose se Lorenzu, Nibu i ovo, indeksi svako kola. Sorkin i Mirotić. Sorkin. Mirotić kapiten, to je... Mirotić kapiten, 100% fantazija. Da. Treba sam da kažem 80%, ali verovatno je bilo i više od toga. Nemoguće rešenje, stvarno. Mislim, nemoguće. Ja sam igrao fantaziju godinama, mislim, neki drugi i to sve. Mislim, najlogičnije je da nema utakmice ovog kola igrači. Nemaju utakmicu onda kada igraju, pošto već je zakazana. Tako je, tamo staviš duplo kolo, dodatno, da. Duplo kolo staviš tamo da bude malo zanimljivije, malo ne, ali ovo, mislim, kao prenošenje. E sad ja ne znam da li to oni kao, zato što ima Euroliga, ima ovih duplih kola, pa oni kao razmišljaju sve ono kao kolo po kolo, pa bi, onda... Sve je moglo samo na ovo. Znači šta je god drugo da su radili, ja bih rekao, može samo na tom zakazana danas utakmica. Da, to je pravo pitanje. Možda će isto ovo da važi, a? Dva puta, a? Nevjerovatno. Ajde, kad smo već kod fantazije, ko ti je kao najveća greška, ko ti je najveći pogodak? Ne, ovim liga, ono, pre nego što smo se pripremali, pa naprimo, ono, vibe, WhatsApp grupe i onda pričamo ko šta, kako, ajde, pričaj. Ono, naravno, staviš Milutinova, stavi ga 70%, izbaci Milutinova. Neću tako da igram. Da, kao... Znaš, hoću da nađem nekog drugog, hoću drugačije da izgledam u odnosu na onaj ima draft. Da. E da, zavisno koju vrstu igrate. Pa je to malo interesantnije. Da. Može da se napravi tako. Samo jedan da ima istog igrača. Imaš jednog i to je to, mislim. Ono. A ko ti je kao, ajde, u bilo kojoj ligi, koji ti je kaže, aha, ovog sam dobro sam ga skupio. Ne, na Smajlija sam ono, bacio pik, hoću njega da imam. Verujem iskreno da može da ovo bude njegova sezona, da mu se otvori prostor, dečko apsolutno zaslužuje. Imaći veću ulogu, jest, verovatno. Svojim radom, posvećenošću, energijom, mislim, da će imati veću ulogu, to sad ne znam šta Željko planira, da li da dovede na poziciji 5 još nekog igrača, kako će to da izgleda i tako dalje, i tako dalje. Ali sad u ovom trenutku ima mnogo prostora za njega i apsolutno verujem. I iskreno, krivo mi je što mu se desilo, to što mu se desilo letos, jer sam verovao da bi on stvarno
i u reprezentaciji. I u reprezentaciji, u reprezentaciji bi, ne bi ništa manje uradili, možda bi čak i više. Mislim, na kraju se ispostavilo da nam je i trebalo malo čvrstine u tom finalu protiv Bonge. Protiv Bonge i ekipe, da. Dobar je Bonge. Da. Ko je tvoj, da kažem, dobar ulov? Dobar ulov, Moneke, da. Moneke, pa znam ga i Sacramento, on je neki undersized. 5-4 na 5, dobra energija, mislim, dobro se prilagodio na Baskoni, očekio sam da imaju puno poena. Moneke, da, najveći promašaj Marcus Howard, to je ista ekipa, ali kako je zakopavanje. Edwards i Howard, mrtva trka. Ali to su takvi tipovi igrača da ja sam i to i znao, nego je on igrač ono koji igra mjesec dana, što kaže on fire, onda ga nema. I nije dobar za Indies, generalno je uzimao veliki broj šuteva. Ali si loš mjesec izabrao. Da, baš loš. Ja sam gledao u ACB-u, počeo dobro i onda računam, znaš, on stvarno koji je u seriju, on može da da 27, ok, neće imati Indies preko, on imeće 20, što je dovoljno. Još sam vidio Alba, to je veliki broj poena, kao što je bio, međutim, 5 poena, indeks da 0 ili 1, mislim. Da, mislim, ajde, ja sam imao Lorenca, nisam ga ubacivao samo za ovo kolo, nego ok, bio mi kapitan prošlo kolo, što se pokazalo kao dobro, ali, mislim, ne znam. Elijah Bryant, koji je kao odigrao solidno, koji je kao dobru cenu, ovo kolo povređen, da, nije, igrao. Nije ni igrao, tako da ne znam. To bi mi je na centru bio kao... To bi isto pokušao iznenađenja nekog. Ja sam prvo kolo, da. Ali se izgleda... Koliko je prvo? Palim u Dončiću. Da. Vi, što kažu, gospodine čovječe, čujte majke Tobije. Kao, da. Čujte. Mada rekao, Dončić sad posle ove utakmice u Madridu, ako se bude ikad vraća u Evropu, igrat će samo za Real Madrid. Tako da, nema ništa od toga. Mislim da. Ljudi koji su se nadali, ako su se nadali. Mislim da je baš logično. Da. Tako da, eto, mislim da je ovo pravi trenutak da okončamo ovu priču i ovo druženje. Ja vas pozivam da u novu epizodu pogledate na YouTube kanalu Max Beta i na platformama, a mojim gostima, stalnim i ovim novim, koji će biti još neki put, s obzirom kako je dominirao i koliko smo zadovoljni, ja i Šonel, tako? Apsolutno. Ugostit ćemo te još neki put. Ali tako više, kad su bile isključene kamere. Da, dobro. Nadamo se da će ovo što je pričao, kad su isključene kamere, sljedeći put preneti i kad su uključene, tako da očekujete neočekivano od Marka Boltića i od BKK Radničkog, tako da... Hvala. KVS, do godine. Tako. Bez pritiska. Imam jedan džak na levom ramenu, tako ne mora da mi stavljaš na desno. Pričao sam skoro sa tvojim playmakerom, kažem, a to je, to ti je završeno, idemo da ikalo se. Da, obično to tako bilo. Da, Protić veruje u tebe, tako da veruje ti u njegu. Verujem ja u Protića, mislim, ne bio tu da nije tako, tako da, apsolutno. Tako da, pa vreme da se krstaši, to ipak je ono veliki tradicionalni klub. Dosta je, da, počinjemo i završavamo sa Krstom. Tako, naravno. Ajde, mislim, iz tvojih usta, mislim, u sudine Božje uši. Dakle, ništa, Beograđani i ovi sa Crvenom krstom i svi koji iz drugih delova grada osjećate taj klub kao beogradski. Ono, David Kalinić, hala. Kad igrate sljedeću utakmicu, da kažem? Ajde. Sutra, 18.32. Bivša prvaka Jugoslavije, BKK Proletar Zrenjanin. Jak duel za... Jak duel, da. Dve ekipe sa 2-0. Da će mi ja to ići, 2-0, 2-0. Da će mi ja to ići. Da, to je pop, da, to je svično popular. Ova epizoda će izaći tako nešto subotu popodne, tako da možda ćete moći da je pogledate pa dođete, ali... Ko nek baci na highlight, ali ima neki highlight u toj igri. Znam da ima, gledao sam ovu protiv Stara u Novom Sadu, gledao sam, ima live stream, nije loše. Tako da, mogu ljudi isprati makar live stream ako ne da dođu u halu. Mogu. Tako, eto, napravili smo zasluženu promociju za BKK, a ostale promocije u nekim narednim emisijama. Do slušanja i do gledanja. Prijatno.